I evo, posle prve zgrade u ulici Vojvode Stepe, sada imamo drugu zgradu, možda i najveći objekat u ovom momentu koji će se sanirati energetski. To je ulica Kneza Miloša, stanovi u, odnosno, ulazima 2 i 4. Mi ćemo ovde uložiti negde oko 10,5 miliona dinara, a oko 2,5 miliona dinara je ulog skupština stanara. Ali dobit ćemo jednu lepu zgradu, od oronule dobit ćemo jednu lepu zgradu i od jedne oronule fasade dobit ćemo fasadu koja će, između ostalog, pored lepog izgleda, da štedi energiju ljudima koji ovde žive. Dakle, energetski će biti efikasna, a ljudi će živjeti konfornije. To je ono što upravo i želimo, da nam grad lepo izgleda, ali da uslovi stanovanja i života ljudi budu efikasniji i bolji. Mi ćemo toku 2019. odvojiti i odvojili smo 14 miliona dinara za energetsku efikasnost. U toku je konkurs. Pozivamo zgrade koje imaju konkursnu dokumentaciju da se jave. Imat će prednost one zgrade koje su u centru grada i one koje više izdvoje sobstvenog učešća. Prošle godine smo, pored zgrade koje sam rekao u ulici Vojvode Stepe, čini mi se, finansirali za 9 zgrada Skupštine stanara projektnu dokumentaciju i želimo, dakle, da etapno uređujemo grad. Kao što vidite, ovde smo u proteklom periodu uredili parking, uredili smo parkinge i u ostalim zgradama u ovom nizu i mislim da ovde ono što smo obećali ljudima sada pokazujemo na delu, a pokazivali smo uređivanjem parkinga da ispunjavamo, a to je poruka, čini mi se, za sve ljude u Pirotu, da ono što se dogovorimo da ćemo uraditi, samo je potrebno da se sprovede procedura kroz budžet, kroz javne nabavke, da ćemo to i uraditi.